Lopovi su iskoristili praznovanje za Božić kako bi pokušali da iz pogona kompanije Ziđin Koper u Boru ukradu sekundarni bakar. Čak 269 osoba je učestvovalo u toj krađi. U toj prvoj sedmici nove godine 747 ljudi u 86 navrata pokušalo je da otuđi imovinu ove kompanije. Saša Perišić, rukovodilac sektora za bezbednost proizvodnje u Ziđinu, kaže da se sa ovim problemom godinama bore i da na različite načine pokušavaju da spreče nelegalne upade. Mi smo pokušali sa tom nekom izgradnjom nekih prepreka kao što je zid, kao što su raznorazni kanali, razne prepreke, druge vrste, žice i šta ja znam, ali kao što vidite, to je stalna borba, oni to ruše, urušavaju, mi to popravljamo, pokušavamo da ih onemogućimo svemu tome. Koliko sada uspevamo, to je diskutabilno. Često se dešava da lopovi napadnu i čuvare koji obezbeđuju posed i da im nanesu lakše i teže telesne povrede. U 2021. imali smo 33 napada na službenik Inixa. Bilo je negde oko, ja mislim, skoro 20 raznih povreda gde su odsustvovali i po nekoliko meseci sa posla. Svaki put je bilo lekarskih intervencija. Ovih dana u Boru se desilo i najefikasnije hapšenje kradljivaca na delu. Policija u Boru uhapsila je 26-godišnjeg PS zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo teška krađa. Kako se sumnja, on je u proteklih mesec dana u nekoliko navrata iz kruga kompanije u kojoj je odnedavno zaposlen ukrao oko 1700 kg sekundarnog bakra. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Boru, određeno mu je najpre zadržavanje do 48 sati, nakon čega je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu. Iz Ziđina se nadaju da će se ove godine situacija promeniti i da će krađi sekundarnog bakra, dizel goriva, kao i aluminijumskih visokonaponskih kablova doći kraj.